Oh my god, dragi prijatelji, jeste, vratio se, evo ga, odmah u CS Global Offensive. Dobrodošli, jehehe, jehe. Ok, idemo odmah da kažemo, ne, ništa od onog što sam rekao, znate, telefon, crko, pao. Znači leteo, vidite, leteo i pao. Nadam se da se nisam ljutili što nisam bio tu dugo. Ovaj video je trebalo editovat, bre, editovat. Nije bitno sad. Nego da se mi odmah bacimo na snime, ja sam došao, tu sam, sinoć sam došao, sad snimam klip za vas i maksimalno brzo ću da ga editujem. Idemo samo u inventory da vidim da su mi tu svi skinovi. Nisu, moramo skinove stavljamo. Ajde, da stavimo. Ne, sad stalno imamo ovo knjaz. Dobar sam. Ide bre. Idi. Pija. Ovo je mnogo ima kila. Inače, šta će, znači snimat ćemo GTA. Ok, ovo je bot, ja sam DG. Again, sam. Bacam bombu vis. Ok, je gubljenje više. Inače, sad želim da moj kanal ne bude ono ozbiljno, nešto let's play. Ono, wow. Tako se to radi. Tako se to radi. Ok, ovo je malo Degen. Oh, Degen, I'm a Degen. Oh, okej. 5, opet. Ti smo. Opet, jeste, 5, 1, 3. Ok, već malo rage'ujem. Ubio, a nisam trebao da idem sada za ovu pušku. Teo sam sad AVP jer ja sam za ovu mapu AVP-jac. Ali nema veze, igrat ćemo još 5 minuta. 5 minuta 24 sekunde. Ok, ako me ne ubije, ja sam... Ja sam pirat! Inače na selu nisam mogu nešto da igram, nema struje, dobro ima struje, nema kompjuter i šta. Došao sam tek mi uvežban, nisam ni spao. What the fuck?
vidimo ima nekog iza ugla, miš mi bone. Ha! Sjenana, lululu. Okej, ja beži! Spasili smo gaće. Majko moja, kakav herec. Jede govna. Okej, ovo je loš skor, 6-3-7. Bukvalno loš, nisam trebao da uzem ovu pušku uvek. Nikad odem uvek ubijaju. A da, ovdje uvek, znači nikad! Što sam uzao ovo džubre od puške? Ja sam uzao ove P, nego sam ja degen. Nije loša puška. Ja nisam lud da idem tu. Evo, bacit ću ti bombu. Da, vi, evo. Ja sam sad lud da skoču tamo i da bude... da bude ono što se ono desilo. Eat my dick, sranje. Dominating! Htio sam kaže, eat my dinner. Ok, ovo je bilo glupo, ja sam degen. Htio sam kažem, eat my dinner, jedi moj večer. Dinner je ručak i večer, šta beše? Počet ću da rage, počet ću. Ajde, zagini jebe. A, ti strušo. Oh, fuck. Ovo je pištolj je zakon. A sam te nabuo. Idem ja sam s pištoljem, kako je puška. Puška je sranje. Pištolj je zakon. Ja sam degen, tako. Jel ikad ima time left? 65, 62 minuta. Ovo je malo pretjerano. Ok, ja sam, nešto sa mnom nije u redu. Nisam nešto u redu. Ali ovo je samo za bance, nisam dugo igrao sa onom, loše igrom. Mislim i vi igrate loše, da ne igrate dugo nešto. E sad taj logiku da ti puknem 10 minuta, 10 metaka u glavicu i da glava ne pukne, ajde, to logika CS-a. To logika CS-a. Zato što ova puška dete. Da se ne... Ubio sam Princes Crawford sam ubio. Jebem ti sunce! Brate, 10 u minusu sam. Loš. Dobro, zezao sam se s puške, teo sam da uzem AWP. Nisam znao gdje se nalazi AWP. A na početku sam beže dobro igrao, tako. Mislim, beži. Ćao. Idi govno. Kako se ovaj zove? Ubio me! R me ubilo. What the fuck? Slovo R me ubilo. Ok, ovo je debil. Ajde još jedan kill. Hoću djavola kill. Ok, prijatelji, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se i ćao! Vratio sam se punom parom, puno edita, puno videa.
Ajde, ćao.